Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večer ćemo govoriti o aktualnim političkim dešavanjima kao i uvek u Srbiji. Moja gošća, narodna poslanica Srpske napredne stranke, Jelena Žarić-Kovačević. Dobro večer, dobro i došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Ja bih da odmah na početku prokomentarišemo ovaj događaj istorijski značajan, kako je rekao predsjednik Aleksandar Vučić, dakle otvaranje radova na autoputu koji će povezati Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, dakle Beograd-Sarajevo, reč je. O tome je bilo dosta ljudi, gledali smo svi ovaj uživo. Jeste, kod vas uvek o aktuelnostima. To je nešto što je aktuelno ovih dana, ali boga mi, radi se o takvom rezultatu i o takvom poduhvatu da će to biti aktuelno i dosta narednih godina. Naravno, Srbija i Bosna i Hercegovina već imaju dobru saradnju, već imaju razmenu privrednu i ekonomsku na određenom nivou. Naravno, pospešit će se i turizam na taj način i negde je sasvim i normalno da se krene sa autoputem koji će povezivati Beograd i Sarajevo. Posle toliko kilometara urađenih autoputeva u našoj zemlji, sa svih strana možemo da vidimo nove puteve, što je naravno najbolje zbog građana naše zemlje. Sad su svi delovi zemlje dobro povezani, tako da mislim da je došlo vreme da se povezujemo i sa zemljama u regionu i šire. Ljudi su to ovako baš fino prihvatili, bilo je dosta onako posetilaca Ljudi uvek fino prihvate izgradnju autoputeva, ne samo zato što je to konkretna stvar koja će njima konkretno koristiti i olakšati život na kraju krajeva, već i zbog toga što se tu zaista vide rezultati rada. Ne samo rezultati rada, naravno, Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, koje jeste resorno nadležno za izgradnju nekog autoputa, ali i rezultati vlade Srbije, pre svega, naravno, rezultati predsednika Aleksandra Vučića, jer setimo se da je on tu neku priču pokrenuo sa izgradnjom autoputeva dok je vodio vladu. Tako da ljudi cene ono zbog čega su za nekoga glasali. I to svi vidi. I sada tu priča da postoji neki animozitet između, ne znam, Srbije i Bosne, definitivno pada u vodu, jer ovo jeste zaista nešto što je vrlo značajno i što će biti ovako zabeleženo u istoriji. Biće zabeleženo u istoriji, ne samo i to, već imate tu trilateralu između Srbije, Bosne i Hercegovine i Turske. Vidimo da je predsednik Turske bio na otvaranju početka izgradnje tog autoputa, da tako kažem. Zapravo, Turci su oni koji dosta ulažu u našu zemlju. Ja sam iz Niša, pa mogu da kažem da su i u Nišu otvorili fabriku gde je zaposleno 500 ili 600 ljudi. Samo na jugu Srbije oni su uposlili između 2000 i 2500 ljudi. Naravno da to utiče i na povećanje i poboljšanje rejtinga naše zemlje i u tom smislu da će ponovo velike i jake zemlje doći da investiraju kod nas. A evo, Srbija šalje jednu lepu sliku u svet. Predsjednici velikih zemalja dolaze, dakle, posle Putina, tu je bio Makron, vi ste bili prisutni tu direktno, da, na dočeku, svi smo vas videli. I evo sada, gospodin Erdogan, ali ovo je, čini mi se, drugi put za neko kratko vreme da je on u Srbiji. Tako je, pa to je sve rezultat politike koju sprovodi Aleksandar Vučić. Mislim da je to evidentno i mislim da je to ljudima potpuno jasno, da je on zapravo prvi čovek koji se na pravi način sa pravog mesta bori za Srbiju. I pritom ne mislim samo za Srbiju, ne mislim samo na građane Srbije koji se nalaze u Srbiji, već možemo da vidimo i građane, odnosno Srbe koji su u Crnoj Gori ili u nekim drugim zemljama. Što se tiče dijaspore, mislim da je kod nas situacija mnogo bolja po tom pitanju. Još jedan značajan događaj se juče odigrao u Beogradu nakon posete predsjednika Turske i otvaranja radova na autoputu, a to je svečanost u Sava centru, 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve, gde je predsjednik Aleksandar Vučić dobio orden Svetog Save od gospodina Irineja, pa evo i to da pokažeš. Jeste veliki događaj, ozbiljna svečanost i velika čast pre svega za predsjednika Vučića, ali velika čast sa druge strane, moram da kažem, i za našu crkvu. Znate, ako u društvu imate, odnosno ako u jednoj zemlji imate crkvu, ako gajite veru, bez vere ne možete ništa, ali onda sa druge strane imate i jaku državu i jakog državnika kao što je Aleksandar Vučić koji će tu državu predstavljati i koji će stati praktično u zaštitu i vere i naroda. Mnogo je bitno da se te dve stvari spoje na pravi način. Ne mislim u smislu da se država meša u crkvu ili da se crkva meša u donošenje nekih odluka
na nekim visokim državnim nivoima. Ali prosto saradnja između države i crkve mora da postoji i mislim da je Aleksandar Vučić zapravo prvi predsednik koji je to na pravi način nekako spojio i koji pokazuje da je to moguće. Vi ste u Narodnoj skupštini zaduženi tako za saradnju sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Vi već dugo sarađujete sa njima i tu su značajni projekti ostvareni. Sada su na redu škole. Da, ja sam predsednica poslaničke grupe prijateljstva sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima i zato negdje volim da dođem kod vas u emisiju, zato što nekako osjećam potrebu da, da nešto posle godinu dana kažem da sam uradila. Ono što smo pričali u prošloj emisiji, tada smo imali donacije od strane ambasade Ujedinjenih Arapskih Emirata koje su bile u Zemunu, odnosno u Beogradu, u Kikindi i u Nišu. Oni su u opštini Niška Banja obnovili jednu školu, odnosno dali su donaciju za popravku jedne škole i to je mnogo značajno za lokalnu zajednicu zato što je ta škola bila maltene pred gašenjem. Sada je 30 ili 35 dece nastavilo da pohađa tu školu, roditeljima je mnogo lakše i zaista su zahvalni ambasadi Ujedinjenih Arapskih Emirata. Evo sada mogu ovako ekskluzivno da kažem, skoro smo dobili potvrdu da će se raditi još dva projekta za Niš. Jedan je na teritoriji opštine Crveni Krst, koja sam i ja, a drugi je na teritoriji opštine Niška Banja. U Niškoj Banji se ponovo radi škola koja je u selu, koja je dosta oštećena. Opština je na osnovu tog projekta zapravo uspela da izdvoji određena sredstva za popravku fasade, a taj projekat se odnosi na neke druge stvari i na enterijer, tako da će meštani imati kompletno renoviranu školu već možda mogu da kažem za jedno 20 dana. A sa druge strane, ova škola koja je u selu Popovac na teritoriji opštine Crveni Krst, tamo smo dobili donaciju kojom ćemo uspjeti da u jednom delu škole potpuno odvojimo jedan deo koji je odvojen za predškolski uzrast. Tako da, eto, očekujemo da imamo i dalje dobru saradnju. Zaista imamo dobru saradnju sa ambasadom Ujedinjenih Arapskih Emirata, koju smo malo proširili. Nema poslanička grupa prijateljstva mnogo ovlašćenja. Praktično mora da se kreće u onim krugovima u kojima se kreću sve poslaničke grupe prijateljstva, ali smo mi to proširili na neke konkretne projekte. I ja sam jako zahvalna što mi pomažu, odnosno što mogu na taj način da pomognem lokalnoj zajednici iz koje sam došla. Ali pretpostavljam da će oni ulagati u ostale krajeve Srbije. Da, ulagaće sigurno i u ostale krajeve. Kažem, oni su Kikindi dali donaciju bolnici i domu zdravlja u vidu nekih aparata i u vidu dušeka, posteljina itd. Čak su jednoj porodici opremili kuću. Porodica je iz Zemuna, slabog materijalnog stanja. Njima su opremili kuću. Imamo još projekata, radimo na tome. Zaista smo kao poslanička grupa prijateljstva kompaktni i mislili smo da je možda bolje da radimo na nekim konkretnim projektima, na koji način ćemo moći da pomognemo ljudima sa lokala sa koga dolazimo, nego da govorimo samo o putovanjima, o odlasku recimo u Emirate ili da govorimo samo o nekoj kulturnoj saradnji itd. Naravno da ta saradnja postoji, ima tu dosta događaja koje je organizovala sama ambasada ili koja je organizovala Narodna skupština, pa smo i mi bili pozvani, a i oni kod nas. Naravno da se sa tim nije prestalo, ali smatram da su ovi konkretni projekti praktično onako pravilan plod te saradnje. Evo već dugogodišnje saradnje, pošto od 2016. vodim tu grupu prijateljstva. A oni kada vide u kakvom su stanju škole u Srbiji, uopšte kakve su stanje razne institucije ovdje, jer znamo svi pre 2012. godine kako je to sve izgledalo i koliko je devastirano bilo i školstvo i dakle i zdravstvo. Evo, pomenuli smo i ulaganje u zdravstvo. Jeste. Ja naročito mogu da kažem za opštinu Niška Banja. Zaista pre 2012. godine, pre nego što je Srpska napredna stranka tamo preuzela vlast, Niška Banja je nije više bila ni banja, nije ostalo bilo više ništa ni od šetališta, nisu više imali ni parkove. Znači, novo rukovodstvo je bukvalno od parkova, od toga što su sadili cveće, morali da počnu. Onda možete mislite u kakvom stanju su bile ambulante po selima. Niška Banja ima mnogo sela. U kakvom stanju su bile ambulante, u kakvom stanju su bile škole. Do tih škole, naročito zimi, teško i doći.
ljudi moraju negde da vode decu u školu. Ljudi ne mogu da budu osuđeni na to da ako žive recimo 30 km daleko od Niške banje, da svakodnevno vode decu u Nišku banju. Prosto to je nemoguće i finansijski, nemoguće je izvesti ni fizički. I ovaj, to što je ambasada Ujedinjenih Arapskih Emirata zaista sagledala sve te probleme sa kojima smo mi došli pred njih i što nam pomažu, je zaista velika stvar za sve te opštine gde su nam oni pomogli da renoviramo škole. Tako zadržavamo ljude na selu uz razne mere i podsticaje i vlade i lokalne samouprave. U pitanju su gradske opštine, tu je budžet gradskih opština, tu je budžet grada Niša kao jedinice lokalne samouprave, tu su mere podsticaja za poljoprivredu i za bilo šta čime se ti ljudi na selu bave, ali uz sve to, kažem, daje se jedna kompletnija slika da zaista ljudi mogu da budu relaksirani, bar u tom pogledu. Evo i dalje govorimo o aktivnostima u Narodnoj skupštini. Ono što mene zanima je šta je trenutno na dnevnom redu. Vi ste danas i došli u našu emisiju direktno iz Skupštine. Da, direktno iz Skupštine. Mi smo protekle dve nedelje na dnevnom redu imali jako važno pitanje, a to je rebalans budžeta. I mogu da kažem da smo radili takozvani pozitivan rebalans budžeta. Odnosno, radili smo rebalans budžeta zato što konačno u državnoj kasi imamo višak para, a ne manjak para. Znamo svi kako je bilo... Da, znamo, nevjerovatno zvuči. Znamo svi kako je bilo do 2012. godine. Prosto mi smo imali neke teme o kojima smo govorili do 2012. godine. Dakle, govorili smo o deficitu, govorili smo o tome da ne znamo da li ćemo imati para za plate i penzije, govorili smo o nekim teškim merama fiskalne konsolidacije 2014. godine. Na kraju su se te mere, da tako kažem, isplatile, pokazale su svoje rezultate i mi smo prošle nedelje mogli da u Skupštini govorimo o rebalansu budžeta u tom smislu što je, recimo, suficit u budžetu u prvih 8 meseci ove godine bio 46,6 milijardi dinara. Sada je na vladi Republike Srbije, a ja verujem da vlada zna na koji način može da rasporedi taj novac, na vladi Republike Srbije je da odredi prioritete i da taj novac rasporedi onako kako bi trebalo. Naravno, kažem, do 2012. nismo znali da li ćemo imati para za plate i penzije. Sada će deo tog novca ići na povećanje plata i penzija. U rasponu od 8 do 15%, odnosno na povećanje plata u rasponu od 8 do 15%, znači negde u proseku oko 9% će se povećati plate. Sad kako kome postoje one razne kategorije za povećanje plata. A recimo za penzionere smo čuli da će dobiti svi jednokratnu pomoć od 5.000 dinara, ali naravno tu nije kraj. Ono što nas raduje, ono što nam daje nadu i ono što nam je zapravo pokazalo rezultate jeste da ćemo mi o povećanju plata i penzija moći da govorimo i u narednoj godini. Vi imate Svetsku banku koja je rekla da čak do 7% u Srbiji može da raste BDP. Znači, sa takvim rastom ekonomije, privrede, sa izgradnjom autoputeva o kojima smo malo pre razgovarali. Investicija. O čemu onda, su pisali i mediji. Pisali su i mediji. Vi imate Financial Times koji je pisao o tome kako je Srbija prva na svetu po privlačenju direktnih stranih investicija. Dakle, konačno se u našoj zemlji govori o milionima i milijardama čak evra koji su tu zbog naših građana, koji su tu da bi se izgradile fabrike, da bi se otvorila nova radna mesta. Mi smo do skoro bili, šta ste ono rekli, na koliko posto nezaposlenosti, sad smo na 10,3. Da, sa 25. Sa 25. 2012. godine. Na recimo 12 pre jedno 6 meseci godinu dana. Sada smo na 10,3% nezaposlenosti. To znači da se ide napred. To znači da je životni standard naših građana zaista bolji. I sve je to ono o čemu smo mi zapravo i govorili u Narodnoj skupštini u načelnoj raspravi i u raspravi u pojedinostima o rebalansu budžeta. Također imali smo još neke zakone, koji su predloge zakona koji su prateći praktično uz rebalans budžeta, kao što je predlog zakona o budžetskom sistemu, a imali smo i prilike da govorimo o otvorenim investicionim fondovima i o alternativnim investicionim fondovima, gde se praktično još više širi mogućnost za našu zemlju da tržište bude konkurentnije i da tržište bude adekvatnije i za domaće i za strane investitore da dođu kod nas i da počinju poslove,
da zapošljavaju naše ljude i da praktično sve ide dalje u još boljem pravcu. I pored svih tih pozitivnih stvari koje se dešavaju u Narodnoj skupštini, da ne bi bilo sve kako treba, to je zaslužna očigledna opozicija koja najavljuje i bojkot skupštine, naravno i bojkot izbora, a to je već posebna tema o kojoj se već priča o mesecima, ali... Da, priča se mesecima, to je, mislim, oni su pretvorili to u neku aktuelnu temu. Taj bojkot Skupštine, taj bojkot je počeo zapravo bojkotom Skupštine. Ali ja kažem da je to lažni bojkot Skupštine. Zašto? Zato što oni sve što rade u tom bojkotu je da ne ulaze u salu. Oni dolaze u hol, oni drže konferencije za novinare. Onda mi to preslikamo na parlament, zato što mi svi imamo potrebu da nešto kažemo. Mi imamo potrebu da njima odgovorimo. Kada oni na konferenciji za novinare iznose laži, iznose neistine i to se prenosi građanima Srbije. Dakle, mi imamo potrebu da kažemo građanima kako zaista jeste. Sa druge strane, ja sam skoro i u načelnoj raspravi rekla, Aleksandra Jerkov je koleginica moja koja se potpisala ispred mene. Ona u salu nije ušla. Ona se potpisala da uzme putne troškove. Svi oni se potpisuju da uzmu putne troškove. Pa ko to plaća? Pa građani Srbije. Ko je njih poslao u taj parlament? Pa građani Srbije. Ali građani Srbije su ih poslali, oni koji su za njih glasali, su ih poslali tu kao svoje izaslanike, kao nekoga preko koga će se čuti njihov glas. I onda smo došli dotle da njihov glas neće moći da se čuje, evo već unazad možda godinu dana, možda nešto manje, ali smo došli dotle da se taj bojkot Skupštine sada pretvorio u bojkot izbora. Jer njima je fantastično. Oni su primali poslaničke plate, primali su troškove. Ja nisam primetila da je neko od njih odbio da bude član neke delegacije i kad su putovanja u pitanju. To nisam primetila, moram i to da kažem. I onda se sad to pretvorilo u bojkot izbora i ti građani koji su za njih glasali su apsolutno iznevereni. Zašto? Zato što neće dobiti priliku čak ni za takve kakvi su ponovo da im daju glas. Sad više nemaju ni tu priliku. I onda se sa njihove strane, izvinjavam se, i onda se sa njihove strane kreće u kampanju bojkota. Onda oni nama kažu mi ćemo izaći na teren pa ćemo svima pričati da bojkotuju. Ko će izaći na teren? Njih zajedno nema onoliko koliko ima najmanji naš mesni odbor u stranci. Ako ćemo da pričamo o stranačkoj infrastrukturi, oni nemaju nikakvu stranačku infrastrukturu. Oni moraju da imaju stranačku infrastrukturu da bi imali birače. Dakle, moraju da rade kampanju. A kampanja bojkota se svela na nešto što nisu dozvoljene radnje, a to je da zalepite nalepnicu na nekim znakovima saobraćenim i tako dalje. Pa se čak otišlo dotle da je Boško Obradović zalepio nalepnicu za bojkot na panou ispred kog se drže konferencije u holu Narodne skupštine. Dakle, nemojte skrnaviti instituciju ako ste već pokazali da je ne poštujete i da nemate apsolutno nikakvo poštovanje prema Narodnoj skupštini koja je institucija, onda nemojte bar ići okolo i lepiti nalepnice i glupirati se. Jer na taj način ljudi mogu da bojkotuju samo njih. Ljudi izbore bojkotovati neće. Jer Srpska napredna stranka ima rezultate. Ljudi će ceniti te rezultate i ja verujem da će, evo sad imamo različita ta istraživanja, recimo ne znam jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje. Ja se apsolutno slažem sa tim istraživanjima da je Srpska napredna stranka na preko 50-55%. Da, kada bi se u ovom trenutku održali izbori. Kada bi se u ovom trenutku održali izbori. Zato što zaista mi imamo šta da kažemo ljudima šta smo mi uradili. Mnogo puta u Narodnoj skupštini, dok oni još nisu krenuli sa tim bojkotom, ja sam postavila pitanje, znači oni ustaju i nemaju nikakav argument. I sve što mogu u Skupštini da vam kažu je neka ružna reč, neka psovka ili nešto treće. Ja sam mnogo puta njih u Narodnoj skupštini pitala. Ajde da sednemo jedni preko puta drugih. Parlament je stvoren da bi u njemu bilo dijaloga. Da bi u njemu predstavnici različitih političkih partija i različitih građana rekli svoje mišljenje i mišljenje tih građana koji su ih to poslali. Dakle, ajde da sednemo i da suprotstavimo mišljenja. Ajde da kažemo šta ste vi uradili do 2012. A mi ćemo da pričamo šta smo mi uradili od 2012. I nikad na to pitanje nisam dobila odgovor. Ni ja, ni bilo koji moj kolega iz poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Nikada nismo dobili odgovor. Zašto? Zato što nisu uradili ništa.
evidentno je da nisu uradili ništa. Tako je, tako je. Pa mislim program, sporazumi razni sa narodom i to. To su takve budalaštine. To je takvo izvlačenje naroda na ulice. Šta će oni ponuditi narodu? Ja se pitam da li se taj narod pita kad izađe u subotu da šeta, bez ikakvog razloga da nekog sad optužujem ili da nekog omalovažavam ili da nešto. Ali da li se ti ljudi pitaju šta će ovi ljudi nama ponuditi? Oni neće učestvovati na izborima. Šta imamo mi od toga? Nemo ništa. Po neku pištaljku, po neko vešalo što nosi. Šta imaju? Ti ljudi nemaju apsolutno ništa od toga. Pazite, bruka je da Demokratska stranka kaže da će bojkotovati. Demokratska stranka koja znamo šta je bila do 2012. godine. I samo zato što su oni bili takvi, bahati, što nisu mislili na građane, što su mislili samo na sebe, na svoje džepove, to možemo da vidimo u medijima svakodnevno. Niko od njih ništa nije demantovao. Niko od njih ništa nije demantovao. Pa neko sutradan kad bi za mene rekao da sam ja nešto ukrala, ja bih rekla čekajte ljudi, ovo nije tačno. Ja nikada u parlamentu nisam čula bilo kog narodnog poslanika koji je iz Demokratske stranke ili bilo kog narodnog poslanika koji je sad pristupio Savezu za Srbiju da je nešto demantovao što smo mi rekli. Samo uvrede i bez argumenata. Eto, to je praktično njihova politika. A što se dešava sa pregovorima vlasti i opozicije kada je reč o izbornim uslovima? Da, mislite na ovo na Fakultetu političkih nauka. Da, pa mislim da je to još jedna stvar koju opozicija koristi da bi... Eto, ne znam, možda se oprali, da tako kažem, zbog toga što neće učestvovati na izborima. Jer ti zakoni koji sad njima nisu dobri, ti zakoni su doneti za vreme njihove vlasti. 2008. 2011. godine. Tako, pred izbor. Tako je. Samo prave taj teren za takozvanu kampanju bojkota. Ti zakoni su doneti za vreme njihove vlasti. I zakon o izboru narodnih poslanika i zakon o finansiranju političkih partija. Sve to doneto za vreme njihove vlasti. Ono što... je Srpska napredna stranka uradila prilikom odlaska na te sastanke na Fakultetu političkih nauka. Srpska napredna stranka, ja stojim iza toga, je apsolutno poslala najbolje svoje kadrove na te razgovore, pregovore, nazovimo ih kako god, da vidimo šta možemo. Zašto? Zato što smo otvoreni za dijalog. Zato što znamo šta su građani Srbije zaslužili, a šta nisu. Zato što želimo... sa druge strane, i da radimo na unapređenju izbornog procesa. Zaista ti zakoni jesu doneti 2008., 2009., 2011. i tako dalje. Možda nešto može da se menja u tim zakonima. Nebojša Stefanović jeste na čelu te komisije pri vladi koja će raditi na propisima i na celoj regulativi koja će se odnositi na izborni proces. Ali praktično, ja mislim da njima to ponovo neće odgovarati. Zato što su oni tako rešili. Mi ćemo bojkotovati, mi nemamo podršku naroda. Oni znaju da oni podršku naroda nemaju. Šta sad oni da kažu? Mi nemamo podršku naroda pa da ne smemo da izađemo na izbore zato što znamo kako ćemo katastrofalno da izgubimo od Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. To ni jedan političar od njih neće da kaže. Jer oni su i suviše dugo u politici i oni prosto to ne žele da priznaju ni narodu, ni sebi, ni javnosti, ni nikome. E sad, jedna vest koja je danas ovako prilično komentarisana jeste da je glumac Branislav Trifunović pocepao srpsku zastavu u toku pozorišne predstave u Leskovcu i naravno nazvao je sve to umetničkom slobodom. A onda sa druge strane, recimo, opozicija kaže kako Srpska napredna stranka uvodi totalitarizam. U totalitarizmu je zapravo nemoguće da se ovakva stvar... Ne biste cepali srpsku zastavu u totalitarizmu. Pa mislim, šta da kažem. Ja ne mogu da prokomentarišem tako nešto, zato što mislim ne bih mogla ništa pozitivno naravno o tome da kažem, ali cepati srpsku zastavu je velika sramota za tog čoveka koji je to uradio, ali je sramota i za reditelja, režisera, kako god, mislim, u predstavi u jednom od gradova u Srbiji vi cepate srpsku zastavu. Zbog čega? Koju poruku vi šaljete, pritom kao brat Sergeja Trifunovića, koji znamo kako se ponaša i u političkom smislu i privatno i kako god. Vidimo svi na društvenim mrežama šta radi. Isključivo je to vređanje Srbije, srpstva, Srpske napredne stranke, institucija, predsednice Skupštine, predsednice vlade. Dakle, ništa oni drugo ne znaju da urade. Ja samo mogu da kažem neko svoje lično mišljenje, velika sramota. Velika sramota.
I evo, pitala bih vas još nešto za, kad reče Kosovo, prošle nedelje su održani dakle, izbori dole, pa evo jedan komentar na dalji raspad situacije i na rezultat. Pa što se tiče rezultata, to je po meni apsolutna pobeda Srbije i srpskog naroda. Mi smo i u Skupštini koristili svaku priliku da pozovemo srpski narod na jedinstvo, da pozovemo na to da se zaista da podrška srpskoj listi, jer srpska lista je nešto što je ključna stvar za opstanak i za položaj Srba na Kosovu i Metohiji. Srpska lista je spona između Srba koji žive na Kosovu i Metohiji i Beograda, odnosno Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je dao podršku srpskoj listi i meni je to bio dovoljan znak da sada zaista treba da se krene u jednu kampanju razgovora o tome da srpska lista treba da se podrži na izborima na Kosovu i Metohiji. Mnogo je tu bilo problema, mnogo su oni imali problema na terenu, mnogo su, vidimo i sa društvenih mreža, vidimo i sa, mislim, nije nikome od nas baš jednostavno kada vas Albanci prozivaju, da li je to na Twitteru ili je na Facebooku ili vam gase kanale, kao što se dešavalo mojim kolegama. Nikome od nas nije prijatno, ali ono što sam ja i u Skupštini kazala, to je da ako bar to možemo da učinimo sa mesta iz parlamenta, da kažemo da se da podrška Srbiji, srpskom narodu, srpskoj listi, ja sam jako zadovoljna tim rezultatom. Ja se nadam da će Srbi imati bar malo rasterećeni, bar malo bolji položaj na Kosovu i Metohiji, ali sa druge strane, apsolutno sam sigurna, kao što i oni to dobro znaju, rezultat je to pokazao, da oni imaju apsolutnu podršku Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je se ipak pokazao kao državnik, bez obzira na to šta pričaju razni Trifunović i Obradović i tako dalje, ipak se pokazao kao jedini državnik koji bi onako srce dao i za Srbiju, i za Kosovo i Metohiju i tako dalje. Tako da, mislim da je situacija potpuno jasna. Mislim da je rezultat jako dobar. Ja se samo nadam da će se pregovori nastaviti u dobrom pravcu. Jeste rano da vas pitam za kraj, s obzirom na to da je oktobar, za izbore koji nas očekuju na svim nivoima, na proleće. Još uvijek ne znamo da li je reč o martu ili će biti u maju, ali to ćemo saznati u neko dogledno vreme. Kakav rezultat vi očekujete i kako se pripremate uopšte za kampanju? Pa vidjet ćemo da li će biti u martu ili u maju. Sad, evo, ovi da se vratimo na ovu takozvanu opoziciju koja sad traže odlaganje redovnih izbora, što apsolutno mislim da zakonski nije moguće. Ali kad god da budu izbori, ja očekujem apsolutnu podršku i apsolutnu pobedu i ubedljivu pobedu. Dobri podršku. I podršku, naravno, od naših građana, ali apsolutnu pobedu Srpske napredne stranke. Ipak će Aleksandar Vučić predstavljati Srpsku naprednu stranku. Iza nas stoje rezultati o kojima mi možemo da govorimo. Možemo da govorimo i o stvarima koje bi trebalo uraditi, koje bi trebalo promeniti, ali to samo pokazuje koliko smo mi otvoreni zapravo za saradnju sa građanima koji nam daju poverenje. Hvala puno što ste bili. Hvala na pozivu. Gosti Misije komentari. Vidimo se kada izvanično počne kampanja. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.